prepoznali ste Ljupka Petrovića, legenda srpskog fudbala, čovek koji je Zvezdi doneo titulu prvaka Evrope i prvaka sveta. Nalazi se u Gljarevu, moj otac mu je, evo ovde sedi pored njega, pomogao oko izlečenja. Ljupko, o čemu se radi, recite mi ukratko. Šta da kažem, mislim da je Bog na njegovoj strani i mene koji sam se mučio sa koljenima, bolove u koljenu imao, u Vijetnamu sam radio, kad sam se vratio, posle dva dana terapije, ovde otišao sam na Zlatibor i odjednom ozdravio. Kako, ja ne znam, morat ću pitati njega. Hvala Ljupko, znači imate pozitivne iskustva i uvek ste dobrodošli ovde i vi uvek ostajete prijatelji, drago mi da ste to rekli. Mi smo prijatelji i ostaćemo do kraja života. Hvala Ljupko, živi bili.